Portparol Evropske unije Peter Stano kaže da se od Srbije kao zemlje u procesu pristupanja Evropskoj uniji očekuje da uskladi svoju spoljnu politiku sa politikom Evropske unije, uključujući i najavljene sankcije protiv odgovornih za nasilje u Belorusiji. Nadamo se da ćemo uskoro videti najavljene evropske sankcije protiv odgovornih za neprihvatljivu represiju u Belorusiji. Očekujemo da zemlje u procesu pristupanja Evropskoj uniji napreduju u usklađivanju svojih politika sa politikama Evropske unije. To se ne dovodi u pitanje, kaže Stano. Stano dodaje da je usklađivanje sa EU spoljnom politikom jedna od obaveza u pristupnom procesu i da zemlje koje su u tom procesu to znaju.